Istinski mnogo reči je potrebno da bi se objasnio nečiji poslovni poduhvat. Pa tako i onaj u svetu agrara. Kao u nekoj policijskoj istrazi, treba proniknuti u motive, u prilike, sredstva, mogućnosti i očekivanja. Jednostavno, poslovni poduhvati su kompleksni, zahtevaju mnogo promišljanja, pa ni njihovo predstavljanje ne može da se svede na šture rečenice. S druge strane, za isti posao, ali onda kada nema ambicije da postane biznis, kada je sasvim prirodan i kada se gotovo sve podrazumava jer je odavno u kolektivnoj svijesti ljudi, reči su gotovo izlišne. Ali da ne komplikujemo, naredne minute posvećujemo ovčaru koji nema problema sa plasmanom mesa, sa prodajom vune, sa pronalaženjem pastira. Nema jer se on ovim najstarijim čovjekovim zanimanjem bavi na način iz razloga zašto se njime bave ljudi još od vremena kada su počeli da pripitomljavaju životinje. A prva ideja je bila na šta, ajde da nešto malo tu držimo da imamo. Sestričina ona kupi dve i s time smo počeli. E onda su se one razmnožavale i onda smo mi još dokupili jedno, tri, četiri, pet, razumeš? I tako je počelo. I evo došlo do ovog čopora, ovih 18 komada. Držimo čisto radi sebe da imamo eto neko razumno da i tako. Malo po malo, od toga da se u dvorištima par ovaca, a time i par jaganjaca za praznične trpeze, stado je polako preraslo početnu ideju. A to je ceo ovaj, nazovimo ga, projekat, dovelo blizu granice da izraste u biznis. Ipak, rekli bi da Savići nisu spremni na to. Između sam sad. Pa ja mislim da bi ostao na tome, da ako budu davali uslovi, da bi ostao na tome. Možda bi se nekako i proširilo da je boljih uslova. Za te stvari. Da je više ispašlje i tako, možda bi se i proširilo. Ali eto, tako situacija nalaže i tako je. Čak i trenutno sa nepunih 20 ovaca Isidor Savić je morao da potraži podršku. Da je nije našao, svakako ga ni mi ne bi pronašli kako stado izvodi na pašnjak lokalnog udruženja ovčara. Uz pomoć Bikare došli smo do pašnjaka, pomoć Laleta i tu udruženja. Smo došli do pašnjaka i tu malo je to pustimo, čuvamo ovce i tako. A inače hranu kupujem, nemam svoje ništa. Kupujem hranu, kukuruze, detelinu, sve kupim da bi održavao to. Za Isidora Savića još je važnije što je u udruženju Bikara pronašao i ljude koji su spremni da ga savjetima podrže, jer on o ovom poslu gotovo da ništa nije znao pre nego što mu je ovčarstvo ušlo u život. Jedan od tih savjeta usmerio ga je na gajanje Virtemberga. Windenberg više kvalitetnije meso i više daje nego ove druge i zato sam se odlučio. I jagnjece imaju po dva puta godišnje i imaju kvalitetne jagance, zdravi jaganci, sve u redu i napreduju i tako. I zato smo se odlučili. Godine su već mnoge prošle od kako su Savići zapatili ovce, stoga je logično pitanje šta su od toga dobili? Ništa nisam dobio, ali zadovoljan sam. Imamo eto, te jaganci i to tako koristimo za sebe. Da imamo, da pojedemo nešto, da valja. Ostaćemo ovako kako jesmo, tako ćemo ostati. Da držimo pa sad. Dokle budemo mogli, dotle ćemo držati. Nije biznis, nego zabava, tačno tako. A kako ovce po svom karakteru baš i nisu neko društvo za zabavu, pravo društvo ovih Vrbašani nije našao kraj onih koji su u ovčarstvu nezobilazni. Imam podršku Purina, dobri su i ovog malog nemačkog ovčara, dobri su. Slušaju i tu su sa mnom kolege, to su kolege. Istina, kako Isidor kaže, Vučjak nekako i razume šta se od njega očekuje. A što se Purina tiče, rase legendarne u svetu ovčara, ovaj koji se kraj njega skrasio spada u onih 50% koji nikada ne nauče ovčarski zanat. Ipak, to Isidoru ne smeta, jer velika pomoć mu ni ne treba. Pašnjak je mali, nalazi se tek par desetina metara od njegovog doma. I tako, bez mnog pametovanja, zaokruži smo i ovu priču. Priču toliko običnu od kako je sveta i veka. Jednostavno, ovčarstvo nije samo biznis. Ono je život.